samo da imamo ljudi. Zdravo ljudi. Zdravo ljudi, spremam ovo da ne bi sprijela u mušem kada nešto jedem da leti na super. Hajde, idemo da vidimo šta ima za večericu u ovom hotelu. Nikola. Odakle ćemo da krenemo? Wow! Makarone! Wow, makarone! Račići, bravo, uzet ćemo prvo tanjer, pametna ideja. Bravo. A jedno kašiku da probam, nam su toliko lepe. Makarone su kao makarone, obično. Dobro, ovdje su salate. Idemo redom. Mm, ovo je deo sa slatkišima, to ćemo na kraju, naravno. Čak i da vidimo, ali ima ananas. Eto ti ga, ne? Da. Evo vidi ovdje što se sprema. Jao, ovdje se spremaju ćevapčići. Tekat ćemo makaronice. Dobro, dobro, polako, polako, mila. I kurena kačica. Dobro. Kako je bre račić, ja neću nekako račić. Piletina, krompirići, svinjsko pečenje. Tamo povrće i ćevapčići. Taman su sada vrući lepi. Ali ima ovdje kečup. E, sad ćemo pitati. Da. Tu su znači namazi, dobro. To je to, supice ovdje, ko želi supice? Goveđa supa i od pečuraka, dobro. E, to je lama došla na večeru. O, mogu i da pležem na večeri. Preslatka. To nisam bila ja, to je bila moja lama. Ovdje ručka salaticu, bravo. Ko se ovdje zdravo hrani? Pa volim ja salatu, ali neću da jedem. Presladak. On voli salatu, ali neću da jedem. Sjajno, sjajno, dobro. Dobro. Zanimljivo ovi čikice, jel da? Ne samo Stefane. A ti, Stefane, si se uplašio? Ne. E, super. I ljudi, evo imaju ovdje kolači i imaju ova srca. Vidi kako će štačka. I ima sladoled. Smo prešli na kolači i na sladoled. Dobro. Da vidimo kakav je sladoled. Kakav je sladoled, Bato? Ovi su neozbiljni. Super, kakvi su kolači. Mm, kako su zanimljivi. Prijatno. Vidi, deca, kako se lepo igraju. Rane izađe. Super. Čečitaj! A ti pokrenješ nešto, ti si majster danas. Da li ste vidjeli ovo nekada? A, kako je dobro, može kao perlice nekada. Malo gujat u knjigu. Onda se tu pravi meso. Ne meso, ovaj ono, da se popravio pusti. Da. Wow, Sonic. A što mu se pomera ovo? I Sonic. To je, kako se mi kažem, ne znam, onaj crveni, znaš koji je Sonic. Aha. Jeste Sonic. Ima onaj crveni, ja. Da, on je samo od Sonica, ali on je tako.
Znaš da ih ima pet. I pravi avion u mešalu, mešalu. Wow, vidi ovo. Sada je gradnja, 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 sad jeste gradnja, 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 gradnja. Ju, neću za kupanje. Neću za kupanje. Znači, vi ste sad u školi, ovo je jedan školski dan. Vi ste učiteljica, a ono je vaš đak. Dobro, da vidimo šta ćete da naučite svog đaka. Pa nemam ja sad to da stavim negdje. Jel ovo škola ili vrtić? Pa, trebalo bi bude škola, ali da će vrtić. Mamo, trebali da budu autići. Jo, da, tačno. Moramo da počnemo. Hajde, počnite. Ovde, na prvoj slici, sedi ovde, pored mene. Ovde, na ovoj slici, treba da mi nađeš ovog psa. Ajde, nađi. Ovog psa treba da mi nađeš na ovoj slici. Bravo. Bravo. Ajde, klikni ovde psa. Bravo. Bravo. Idemo na drugu sliku. Maca. Nađi ovde macu. Bravo. Klikni ovdje macu. Bravo. Konj. Konj. Nađi ovdje konja. Dobro, može. Ali nama se traži jedan drugi. Sa crvenim kim? Da, sa crvenim i sa žutom kosom. Bravo. Bravo. Klikni ovdje konja. Bravo. Evo! Bravo. Bravo. Majmuna ovo. Majmun, ne radiš tu majmune. Papuče. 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 Bravo. Ovde mi nađi ovo što nikad neće da... Ovo je tako, ovo ljudi. Mama, nađi mi ovo. E, šta? Hajde da vidimo. Ovo? Ne, ovo, ovo. Dobro. Nađi ovo. Hoću. Nađi ovo. Evo, nađi ću. Evo. Bravo! Bravo, Stefice, kako dobro zapažeš. Bravo! On manji od mene, vidi bo... Ovo nađu. Hoću. Evo. Kako brzo. Brod, ajde, brod. Hoću, evo. E, pa nije, to je kuhan. A brod je ovo. Nađi di bijane. Nađi kruške. Bijane! Kruške. Nađi kruške. Evo. I nađi paradajza. Paradajza. Bravo. Nađi ovo. E, to, lagano. Nađi ovo psa. Lagano. Dobro, sedite ovde. Ja vidim. Ovo hoću da uzme. Pogledajte ovo. Daj. E, sada je pauza. Za ručak. Posle, za kakav ručak. Pauza. Šala malo. Wow, kakvo noćno kupanje.